dobro smo ušli u meč, vidjeli ste sami da smo napravili seriju 22-9 je bilo u prvoj četvrtini, da bi u drugoj po meni neobjašnjen pad, imali smo 27 poena, pali smo u odbrani, jednostavno neke stvari koje smo radili i dalje ne daju rezultate, ali potrebno je vreme, malo broj ekipa možda se pohvali time da dobro igraju oktobra meseca, pred nama je jedna duga sezona i nadam se da će sve ovo biti iz utakmice u bolje.